Nikola, ne bih da rezultat gurem u prvi plan, s obzirom na to da eto, još je to neki razvoj događaja, ali ono što želim da izdvojim, a to je da je ova druga utakmica, jesu priprema za to, ali da nekih planiranih igrača više nema, da je ovo sad jedan drugi sastav, da će još biti, dakle, ne kasni li se malo? Ja bih volao uvek da imam kompletnu ekipu od prvog dana, ali je to u srpskom fudbalu malo teže jer znate kako, igrači uvek traže neku svoju bolju opciju i teško je formirati ekipu. I mi nismo klub koji može tako da veže igrače pa da od prvog dana, ja sam svestan toga, ali s neke strane i kasnimo, ali mislim da su i ostale ekipe, dosta ekipa je u sličnoj situaciji. Kod nas će biti sigurno manje odlazaka, a više dolazaka bi trebalo da bude u narednih 7 dana, tako da nedostaju nam određeni igrači, to jest na određenim pozicijama i mislim da radimo na tome, samo mislim da, to jest volio bi da završimo to što želimo. E, to je moja misao. Ja tu vidim vas koji ima problem. Problem je na nekoj drugoj strani, na drugačiji način. Vaš problem je hoćete igrača da bi pravili tim. Rukovodstvo kluba, navijači traže igre. Vi u svakoj utakmici ste prinuđeni da nešto menjate. Nema više da ne pominjem kog. Gde je razlika između Dubočice i ovoga što se igre tiče? Ne mislim samo na rezultat. Pa prvo, danas mnogo su bili specifični uslovi za igru, čak bih rekao nefudbalski, i sigurno da se gost danas bolje snašao u takvim uslovima, naravno što prvo poluvreme. Neki kratak komentar ne bi ni puno ulazio u samu utakmicu, da smo mi igrali, a da su oni davali golove. Tako je. Pa i u drugom je bilo tako. U kom drugom? U drugom poluvremenu isto bilo tako. Da, više smo igrali u posljed, kad se protivnik dosta dobro brani, oni su čvrsti, iskusna ekipa, nismo u ovakvim uslovima danas pronalazili rješenje za gol. Ne bih apostrofirao nešto posebno tu prvu utakmicu. Pripreme su i sve je nezahvalno i ne treba ni da nas brinu određeni rezultati igre u ovom momentu, ni da nas nešto sad zanose ako je sve dobro. Ključna stvar je da do petka formiramo ekipu, da što pre krenemo u igravanje igrača koji će, da kažemo, njih na to ja 15 mislim. Ili pa kasnimo, ali s jedne strane imamo još 3 nedelje do prvog kola, znate i sami da je i u jesenjem delu prelazni rok je trajao tokom samog takmičenja, tako da su se mnoge stvari rešavale u hodu. Volio bih da imam formiranu ekipu u ovom momentu, nemam je, ali iskreno se nadam da ćemo kroz par dana kompletirati te pozicije koje nam fale. Ne bih da sad upoređujem fudbalske vrednosti, budućnost uvek igra ovde dobro, ali ono što karakteriše budućnost na ovoj utakmici, to je da je ovo tim iz prošle sezone. Oni se znaju, ovo je standardna 11-orica, ovo je ekipa koja je već nameštena i samo napreduje. E, to u ovom trenutku vi ne možete da kažete. Da, nama sigurno da fali. Ne fali nam puno igrača iz jesenjeg dela. Plan nam je bio da ostane okosnica i da dopunimo sa određenim igračima. Mnogo je bitan, ako ne i najbitnija stvar u srpskom fudbalu, kontinuitet u radu. Tako da, sigurno je da je to bitno, jer igrači se poznaju, ja ih poznajem. U ovom momentu mi to nemamo, ali uz kažem opet, evo, treći put se ponavljam, uz par igrača koje se nadam da ćemo angažovati, mislim da u nekom narednom periodu to može da bude ekipa na koju će Radnički da računa. Videli smo 3 nova imena. To je desni bek Kostić, to je vezni igrač Krstić i u drugom poluvremenu da li igrao po boku ili štopera, fudbaler koga ne znam. Imamo smeći. Da. Kostić je angažovan igrač, znači on je naš, ući u konkurenciju s ostalim igračima. Dva igrača nisu naša, treba da obavimo određene razgovore. Tako da, s jedne strane, mislim da te igrače, njih četvoricu koje smo doveli, mislim da će Radnički imati koristi od njih. Dobro je što nismo žurili, s druge strane, malo kasnimo. Tako da, evo, još jednom mislim da ćemo uspeti kroz par dana da ta situacija bude mnogo bolja za nas. Bićemo strpljivi, samo naprosto. Moramo, hvala vam.